I ovo jako se puno radi i moram im pomoći. Imali smo prilike, odnosno ja, da pogledam na snimku kako ti pevaš, nosiš seno kravama. Biće mi lakše tako. Uz pesmu mi je sve lakše. Da čujemo još nešto što ste mi pripremili. Šta da ti pričam kad sve znaš, osjećaš dušo, promašaj naš. Srce za srce neće da čuje, šta se tu može, šta je tu je. Srce za srce neće da čuje, šta se tu može, šta je tu je. Nevera moja, bio si ti, zabluda moje mladosti. I ničega nema među nama, ni tuge, ni radosti. Nevera moja, bio si ti, zabluda moje mladosti. I ničega nema među nama, ni tuge, ni radosti. Kiša pada satima, ti pred mojim vratima. Sto puta ti govorim, neću da ih otvorim. Okreni se i odlazi što pre. Kiša pada satima, ti pred mojim vratima. Sto puta ti govorim, neću da ih otvorim. Okreni se i odlazi što pre. Zaboravi broj moga telefona, neću da ti budem to što ti je ona. Zaboravi da sam bila tvoja draga, kleči, moli, al nećeš preko praga. Zaboravi broj moga telefona, neću da ti budem to što ti je ona. Zaboravi da sam bila tvoja draga, kleči, moli, al nećeš preko praga. Da s tobom budem nije mi se dalo, a tebi nije žao ni malo. Sa mnom se rastaješ, ani da zaplačeš. Stalno se pitam ima li Boga, da s tobom budem ništa od toga. Sa mnom se rastaješ, ani da zaplačeš. Da umremo tuge, to mi dođe, a tebi ni suza da pođe. Da umremo tuge, to mi dođe, a tebi ni suza da pođe. Bravo, odlično. Kada ne svirate, kada ne pevaš, čime se bavite, šta radite, kad ne igraš? Jao, šta radim? Budem na Facebooku. Imaš vremena za to? Idem sa drugaricama, pa moram imati vremena, moram biti u toku. Idem sa drugaricama i tako. Đura? Pa ja najviše volim da programiram, pošto se bavim softverskim inženjeringom, tako da imam dosta obaveze što se tiče toga, malo i treniram i tako nađe se uvek. Dobro, a to Facebook i to drugarice, to samo na raspustu kad je škola. Škola. Dobro, ali nije sve to lako, obzirom da je tako veliko domaćinstvo i da imate toliko puno posla. Jel ti ima još nekoga, mislim, pored... Imam starijeg brata, on je oženjen, ima malog dečaka, i baka nam je živa, i mama i tata i ja. Jer stignete sve ili i mora dva da radnika sam... imamo koji pomažu. Da. A jel planiraš nešto kada je muzika u pitanju? Jesi u tom pravcu nešto razmišljala? Samo za svoju dušu. Ja bih samo za svoju dušu to ostavila. E, radite nekad zajedno, jel imate neku tezgu ili... Pa ponekad, eto, sad u ponedeljak imamo neki 18. rođendan. Rođendan. Da. Znači, bit će... Pomažemo se. Malo iz zarade. Malo. Ajde još nešto da čujemo, pa da se pozdravimo. Drago mi je da ste bili moji gosti, ali pre toga još... Evo može samo još jedna pesma. Pa kako ti pomogam? Thank you.
tako. Kao sinoć pored kuće tvoje, čula sam priču da si opet sam, da ti loše ide iz dana u dan. Čula sam priču da si opet sam, da ti loše ide iz dana u dan. Kako da ti pomognem, kako da te smirim, kako da te utešim ili kad kraj drugog živim. Kako da te utešim ili kad kraj drugog živim. Bravo. Da tako još dugo pevate i doveseljavate narod. Prijatelji, naše emisije vas puno pozdravljaju. Hvala. I da mi opet dođete s tom prilikom. Ja bih volio da to bude jedan. Vi nas pozovite i mi CD, pižemo. Da bude jedan CD. Hvala. Gledajte emisiju U ritmu Pazove. Ja sam Bora Drljača. Veliki pozdrav. Živeli. Dobar dan, dobro mi došao. Dobar dan i hvala, bolje te našao. Hvala što si me pozvao u emisiju. Što najviše voliš od svega toga? Joj, pa volim sve. Volim sve i da je samo 3 u 1, nego jedno 6 u 1. Da kažemo u čime se ti još baviš. Pa prioritet, ja se bavim videoprodukcijom, znači ja sam režiser, producent, bavim se fotografijom i da kažem, eto, to je to sad, podvodnom fotografijom, podvodnim snimanjem. Da, to je nešto zanimljivo. Pa jeste, mislim sve je to zanimljivo, sve je jako zanimljivo i sve je usko povezano. Fotografija je povezana sa snimanjem, opet režija je povezana sa snimanjem i fotografijom, tako da jedno drugo upotpunjuje. Trenutno je aktualno i trenutno se najbolje plaćaju video spotovi. Pa recimo da, trenutno zato što se kaže u našoj zemlji trenutno pevači najbolje prolaze jer opet rade, ali to je opet onako daleko od onoga što bi možda trebalo da bude. Da kažemo, sa kim si sve radio? Pa dobro, što se tiče video spotova, ja sam relativno mlad u tome. Relativno sam skoro ušao, pre nekih 2 godine. Nisam radio sa nekim zvučnim imenima. Poslednje što sam radio sa Davorom Jovanovićem, pobednikom Prvog glasa Srbije, sa Nevenom Đorđević, eto, grupa Explosive, Velimir Emić, znači to su neki, da kažem... Dobro, recimo, ali radio si Jakšić u spotu, to je isto zanimljivo. Da, jeste, radio sam, to su zapravo video poetske prikazi, kao spotovi, Miodragu Jakšiću, nekadašnjem sekretaru za dijasporu, čovjek inače je pesnik i onako što se kaže, imali smo jednu zajedničku ideju da napravimo, da kroz njegove pesme napravimo neke slike, odnosno da napravimo jedan spot koji će pratiti i to je jako lepo ispalo i to je vrlo interesantno što je drugačije i to niko nikad nije uradio, znači da on priča svoju poeziju i dok priča tu poeziju prate te slike, prate zapravo kadrovi koje smo snimali. Eto, bez obzira što si prvi, ali si ipak nešto novo uveo. Pa, u principu ja uvodim neke nove stvari. Recimo, evo sad, interesantno je to što smo radio spot, 2 spota Davoru Jovanoviću, sad treba da radimo i treći, što su sva 3 spota povezana. To recimo niko do sad nije uradio. Pesme su totalno različite, ali su jednostavno, to je taj neki pop koji on peva. Ja sam onako došao na ideju da snimimo zašto već ne bi, kad ima već 3 pesme, zašto ti spotovi ne bi napravili jednu priču, pošto moj neki stil rada je upravo spotovi koji imaju priču, filmsku priču. Mislim da gostovali su kod tebe svi oni, pa imali su prilike gledaoci da vide, znači kako izgleda Nevenin spot, kako izgleda Davorov spot. Tako da eto, to je ono... Čime se ti baviš i čime ćeš se još baviti? Pa da, to je što se tiče videa. Inače, ja se bavim i umetničkom fotografijom. Prošle nedelje je održano na umetničkoj koloniji u Krčedinu, prošli vikend. Da, kako se tebi dopada? Da, to je bilo zanimljivo. Pa jeste, vrlo zanimljivo. Ja sam, inače, Miodrag Jakšić i ja smo dugogodišnji prijatelji i sarađujemo. I on je onako, pošto ja usko sam povezan sa tom arte grupom, kao eto, fotograf tamo koji slika i dešavanja. I onda je on meni onako pozvao da li bi ja teo da pravim tu neku izložbu tematsku. I ja sam pristao, naravno, i napravio sam tu neku izložbu koja se zove umetnost življenja u trenutku.
I to je bilo, znači, prošle nedelje u Krčedinu i vrlo je lepo prošlo. Oni su okupili zaista mnogo i slikara i pesnika i ne samo iz zemlje, iz inostranstva. Jeste, što je jako, jako dobro, ja mislim, za uopšte za kulturu celog tog regiona. I moja izložba, sama izložba je prošla jako dobro. I ona će biti, znači, pored toga, u mjesecu septembru, biće, septembru ili oktobru, nisam siguran tačno, u Mađarskoj, u Budimpešti, bit će mjesec srpske kulture, gdje će isto također biti moja izložba prikazana, a na kraju godine će, na poziv Franka Altabellija iz Italije, biti izložena u jednoj galeriji u Bariju, u Italiji. Je li može nešto da ti promakne kada slikaš, kada fotografišeš? Pa u principu ne. I kako nastavite baš te fotografije koje su eto tako slučajno? Pa recimo te, baš te na izložbi, to su fotografije koje su nastale svaka fotografija nastane u trenutku, ali to je taj neki životni trenutak i specifično je što su sve te fotografije ima, znači, kompletno jedno životno doba. Znači, imamo decu, ne znam, imamo omladinu, pa imamo neki srednji, da kažem, salež porodice i na kraju stare ljudi. Onako, ja sam zaokružio tu jednu priču, fotografisao godinu dana i u tih godinu dana izvlačio posle fotografije koje su mi bilo onako koje su ostavile na mene najveći utisak. Pa između ostalog i jedna koju sam tebi poklonio, ali smo je zaboravili, da. Tako da eto, to je ono, to je u principu, to je, ali imaće gledalci prilike sad da vide kako to zapravo izgleda. Voliš i podvodnu fotografiju? Pa da, ja inače pored da kažem muzičkih spotova koja se već 8 godina bavim videoprodukcijom i režijom, i moja da kažem najveća okupacija su tehnički dokumentarni filmovi, nalik na onima koji gledamo na Discoveryju. Do sada iza sebe imam nekoliko tehničkih filmova. Jedan od njih je Gorostas na pivi, to je film o jednoj brani, jednoj je nekada najvišoj brani u Evropi, na svetu, u Crnoj Gori, nekim istražnim radovima, recimo. Znači, ta neka grana mašinstva, građevine, znači nešto što je interesantno za prikazati, što gledalci nemaju prilike da vide svaki dan. Pa između ostalog i ovaj jedan film koji sad upravo spremam za kraj godine, o mostu Gazeli. To je onako baš jedan, da kažem, bit će... Zar taj film nije gotov? Mi to možemo da pogledamo na YouTube-u? Ne, to je najava za film. A to je najava? To je najava sad, ovo što možemo da vidimo, to je najava za taj film koji traje tih 2,5 minuta kao najava. Međutim, film će trajati nekih dobrih 30 minuta, gde govori o ispitivanju mosta Gazele, gde je bukvalno jednu noć celu snimano to ispitivanje, a pre toga 3 mjeseca pripreme koje su bile potrebne da bi se tako jedan most ispitao. I to je onako baš interesantno, interesantni su kadrovi, znači bilo je snimanje iz helikoptera u mostu, znači čak normalni ljudi uopšte ne znaju kako izgleda jedan most, znači kako se ponaša, šta se dešava tu. Tako da će sve to biti prikazano i onako i ljudima kojima to nije struka i ljudima koji to onako gledaju laički, što se kaže, će biti interesantno da pogledaju, jer je opet tu u toj nekoj našoj državi, nisu svi, što se kaže, iz Beograda, ali nije bitno, to je jako bitan most za našu zemlju, kroz njega prolazi sve, tako da. A šta voliš više? Ipak je ovo rad sa ljudima, ne znam, ovo je fotografisanje u prirodi, fotografisanje pod vodom. To je sad ko pevači kad ih pitaš koju pesmu. Sve su mi pesme drage. Da, volim jednu i drugu. Ja recimo i na snimanjima fotografišem. Znači ja fotografišem i to dok se snima, hvatam tu neke trenutke koji su interesantni. I jedno i drugo podjednako volim. I kao što sam rekao na početku, jedno i drugo je usko povezano. Znači zato postoje direktori fotografije, postoje režiseri, postoje... Znači jednostavno, vi pravite sliku. I to je ono što kaže, a pitao si me vezano za te detalje. Da li primećujemo? Da, naravno da primećujemo. Što kažem, gledamo život kroz fotografije, kroz slike i onda... Mislim, tebi ne može ništa da promakne, to ću ti kažem. Pa, u principu ne. Mada dobro, promakne, da. Nekad, recimo, jako je interesantno što mi, recimo, nekad bude žao što nije aparat pored mene. Recimo da ga ja uglavnom nosim, ali nekada kada biste nešto mogli baš da zabeležite, ne bude aparat tu. Mada sad u ovom svetu mobilnih telefona može i telefonom, iako je možda loši kvalitet, bitna je forma. Tako da, eto, to je ono. Kako akteri reaguju? Nije im do slikanja, nije im do snimanja? Gdje si sad baš našao da me slikaš? Probamo već 10. put, snimamo. Kako kad? E pa dobro, to kod mene baš nema.